Miran, Miran. Ali drasa, da me pucaj. Bravo, bravo, smo provali sve, usta, vas. Jeste ujeli? Jeste ujeli? Ne, sad me napali. A te ujeo, nije? Ma za malo, pa gledam. Aha. Pa gledam, šta li se? Pogledi, da. I šta je ovo? Da, da, da. Evo ga, evo ga, oj, ovaj, oj, dođi, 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 ovaj, e, ovaj, ovaj ujede, čik, čik, ovaj, ovaj milion će uz od opštine, e, ovaj, ovaj milion će uz od opštine, e, evo ga, ovaj, manja, tako, gdje ste devojčice, šta daj, vi hranite tu, a oni pojedoše ljude, evo,